entrenó. Dobro, ja se krenuo sam. Je ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo ništa raditi. Danas htio sam da napravim jedan kratki video, to jest klip, i klip i video. To je sve isto. Zašto sam htio da napravim moj klip? Zato, neki znaju da ja imam drugi YouTube kanal pod nazivom Stefan Gaming. Evo se će biti još jedan YouTube kanal, samo ne znam kako da se zove, to je problem, ne znam kako. Uglavnom, da se bacimo mi na priču što sam ja krenuo da snimam moj video, sad ću ga gledat na male ekrane. Pa, zbog zbog 3 subscribera, na ovom kanalu imam 3 subscribera i 31 pregled. Ono što je, wow, je. Znači 31 pregled, znači uvodni klip ima 24 pregleda. Agario 6 pregleda i Room Tour povodom 3 subscribera, to jest ima 2 prikaza. Ja ljudi, danas treba stavimo sliku. Ali kada ćemo staviti sliku, nemam pojma. 3 lajka, 24 pregleda. To je to, znači to je to, to je to. Sad će da imamo koju ćemo sliku, sad izlazim kod mene na face. Ne zovi me u 3, ne zovi me u 2. Moja fotografija. Koja se zove, do koja zastajem. Pa brate. Stajemo čike Milana. Najdemo, joj, kako si vidi vrata. Evo fotografija. Ja mislim da će se da bude u fullu. Podešavanje, preuzmi. I sad ćemo staviti to na YouTube kanal i evo ljudi. 1-5-0-1-5-0-6-8 1-1-5-0-6-8 4-2-2. To je ta slika. Evo ljudi. Gotovo. Evo ljudi, slika je postavljena. To. Ovo je mala. Pol. A jok. Kakav pol. Kurčevski. Nadimak. M. C. T. F. To je to. To je to. To je to. I ćemo da idemo na... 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 Opa.
my trans, I... Ajde bre! E sam stavu tu se. E sam je stavu. E sam je... E! Šta hoćeš više? Šta hoćeš? Prikaži sva. Idi u proveru privatnosti. Šta je mu znači za... Da, to sve smo gledali. Ali, brate, ebre, surprise, motherfucker. Moj nalog, my, učitavac, Stefan Gaming, 45. Da li bih ti vam nalog? Čestitamo. Da. Kaže, svaka čast, Stefan. Gdje li ti vidio? Dobro ti ne pita. Nije. Ljudi. Ne, zaboravim je glavu ovako. Hvala, mislim. Jaaa, iši život. Yeah, ono, kvak. Ajde bre! Jebem. Nee. Samo. Dosta si kevi. Neće zaradi. Neće ne freaking. Ašu. Da napišemo. My channels. Ja, sam da ovdje nađemo. Evo ja, Stefan Gaming. 3 subscribers. Bok, ovo je pult. Ja sam se mi sunio Ljubo Petrović, 17 subscribers. Znači, imamo 17 subscribera. Pravilo zbog Aquarelia sporije. Mark brzina. Dobra kamera. Šebaja. Sa boke prijavi sliku kanala. Prijavi korisnika. Ne, ja samo činim da ga blokiram. Ne. Blokirao sam ga.
Nemam što da kažem, ljudi, ćutim. Ćuti. Ja ga je suša, ćuti i trpi. E, moja vektrica. Moja tara vektra, vektra. A stvarno, PO 082, ađe, stvarno na ekstra stajale. Mnogo mi se sviđala tad i... Ja, me bale kad uleteo šarac. I ja, stari dan, ljudi, čekaj da im koliko ja se snimam. 10 minuta. Ljudi, ja samo do 15 minuta snem. Tako da, nadam se da vam se svidjao. Ukratko ću vam reći, ljudi, znači, mnogo vam hvala, znači, od srca, znači, stvarno, mnogo vam hvala. Na Ljubav Petrović imam 17 subscribera, i sad imam koliko pregleda, 1084 pregleda. Znači, ljudi, ajdete barem da rokamo do 2000, posle 2000 ćemo lagano, nigde se ne žurimo. Tako da, ja sam počeo u aprilu da snimam i tako u aprilu će da bude godinu dana, ja mislim, kako snimam. Godinu dana rada na YouTube-u. I tako da, nadam se da se sviđa vam dalje s takvim gaming. Znači, ljudi, mnogo vam hvala. Evo je klitka, evo je, ugodili smo, ljudi. To, sire, ljubite tata. A daj, ej, zezo si ti, vele zezo, ti me ne zezaš, a ne zeza, dobra je kamera, dobra, što su ljudi, jebem ti, jebem ovo, još, pa, ljudi, znači, mnogo vam hvala i na Stefan Gaming kanalu, koji ima 3 subscribera i 31 pregled. Znači, to je to što se tiče ovog klipa, znači ovaj klip će biti na Stefan Gaming kanalu. Tako da, ljudi, nadam se da vam se vidio klip, ako jeste, ste like, share i subscribe. Da, ljudi, subscribe-ite se na moj kanal, vama to neće ništa značiti, ali ako verujete nama koji snimamo na YouTube-u i na cijelom Balkanu, nama to puno znači, a vama ništa, samo da stisnete ono crveno. Isplati se i tako da, to je to, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!